Dobar dan, braćo i sestre, dobrodošli u sedmu. Čikinu šarenicu! Danas je nedelja. Nedeljica. Boki nije uplati internet, pa nismo mogli u subotu da izbacimo. Ali nema veze, hvala Bogu, nismo na nekoj televiziji, pa da moramo tačno u sedam da budemo subotom. Kod na... Tako je, kod dnevnik. Tako da smo pomerili za nedeljicu, možda će opet neki put da se desi, jebi ga, ne plati se internet i seku kablove. Znate kako to ide. No, rekao sam vam prošli put da obavezno pogledate prethodne epizode, možda nešto naučite dobro, a već negde, ovo je sedma, znači već negde oko desete, menjamo malo koncept. Moramo malo da budemo inovativni i da malo napredujemo, jer kao što kaže SNS, samo napredno. Tako da očekujte od desete epizode, odnosno od 11. verovatno, da će se izmeniti malo koncept, da ćemo ubaciti nešto novo, ali u suštini će ostati donekle projekat ili koncept isti. Ajmo odmah da krenemo na taj čuveni bonton da vas malo nešto naučimo. Hopala! I evo ga taj čuveni bonton. Hvala svim ljudima koji šalju mail. Ajde da napiši tamo hans.luka@gmail.com. Na taj mail možete šaljete teme, ideje, sugestije. Hvala svima koji su do sad slali. Evo, izvukli smo gospodina Vladana koji nam je dao jednu, pa po meni, mnogo dobru ideju. To je ovako. Znači, nemojte bacati tekstil, odnosno odeću, već probajte nekome da date. Mi nemamo tu naviku ni kao narod, ni kao pojedinci da tekstil koji nađemo u kući, koji nam ne treba, odnosno stvari stare, da poklanjamo nekome. Ne kažem da ne postoje ljudi koji to rade, ali generalno kao narod nemamo to u sebi. Tako da, ukoliko nađete kući neku stvar koju vam ne treba, prvo lepo razmislite kome biste to poklonili, neka bude ajde od vaših bližnjih. Kome je potrebno, vama je mala, nekome bi stajala, neko ima mali deca, trebala bi mu neka benkica, neka košuljica. A druga stvar, svi verovatno u kraju imate neku lutalicu, skitnicu koju poznajete tu iz kraja već 10 godina. Setite ga se. Uvek kad nađete neku stvar, nađite ga na ulici, dogovorite se sa njim oko primopredaje, dajte mu te stvari. Jer sve stvari koje bacimo u kontejner, nažalost, one završe, 90% tih stvari završi u vinčici, razumiješ? I mi posle te stvari udišemo. Tako da, ili stavite pored kontejnera, uvek se nađe neko, nažalost, ko brlja po kontejneru, ko će naći to. Ali vidite da nađete nekog koga poznajete ili nekog ko poznaje nekog kome su potrebne stvari. Tako da, ajde da budemo ljudi, sad će zima, verujem da će, mislim sad će, ali vrlo brzo će zima i verujem da će ržati ko terijer. Tako da, ajde pomognemo nekim ljudima koji nemaju šta da obuku, a vama te stvari ne trebaju. Tako da, ne mislite samo na sebe, već mislite i na drugi. Ljubi čika. Dragi moji, vi i vi, i svi skupa ćemo biti ono što smo nekad bili na ovom tlu. Ja vam garantujem da oni neće biti ono što su bili. Hvala vam. Param pam padam, param pam padam, param pam padam. Veliko poštovanje, dragi moji. Moje ime je Ljubiša Preletačić Beli, a vi gledate moj politički deo. Odmah na početku, naš dragi Telekom, fiksni telefon, mobilni internet, se zadužio 1,3 milijarde evra. I najavljuju novo zaduženje od 200 miliona evra. Nemojte da brinete ništa, evo oni su sad pa skoro pozajmili 38 miliona evra firmi Igora Žeželja da kupi čovek Kurir. Javno se buni, meni nije jasno zašto se javnost buni kad jedna takva firma je pokazala da ima srce i dobru dušu da hoće da jednom čoveku pozajmi 38 miliona da on kupi mediji sa kojim može da se manipuliše narod. Tako da ne znam u čemu je problem. To je jedan pravi čin Telekoma i to treba bukvalno svaka veća firma u državi koja ima kapacitet da pozajmljuje pare tako nekim ljudima da to radi. A daj da čujemo samo našu premijerku Anu Brnabić, šta je ona rekla povodom ove teme. Molim vas, slušajte ovo. Nadležne institucije neka se bave tim ugovorom. Ja mogu za Telekom Srbije samo da kažem da šta god rade, rade nešto dobro. Zato što su krenuli investicioni ciklus, krenuli su konačno da se bore,
Gotova su vremena, prošla su ta vremena kada su se javni resursi, resursi koji pripadaju svim građanima Srbije, koristili za pravljanje privatnih kompanija. I u posljednje dve godine od kada su krenuli u svoj investicioni ciklus, Telekom je pa skoro sustigao SBB i samo u jednoj godini dobio dodatnih 660.000 korisnika. I eto, posle nekih ogromnih pozajmica koje ćemo naravno mi kao narod da vratimo, postoji verovatno još neka nova pozajmica, a u pitanju je građenje novog stadiona, nacionalnog stadiona u Beogradu. Predsjednik Vučić kaže da će biti od Allianz Arene i lepši i veći. Imaće kapacitet, ja mislim, oko 56.000 ljudi, a evo u prilogu možete vidjeti kako će to da izgleda. U suštini, mislim da je to pravi potez, jer to je sve što je potrebno narodu. Sjećate se stari Rimljani šta su rekli? Kaže, daj leba igara narodu, a ti ovamo sa strane šuruj, radi što hoćeš. Mislim da je ovo moderna verzija starog Rima, tako da eto, možemo za sebe kažemo da smo mi novi Rim. Po meni najzanimljivija vest iz ove rubrike. Sjećate se, u nekoj od prethodnih epizoda sam najavio kupovinu onih okolo Sokolova, koji su plaćeni bog zna koliko, naravno opet ste vi narode to platili, jebi ga. Evo, pogledajte kako je Soko ostao bez oka, sad je samo Sokolovo ostao, evo pogledajte. Verovatno je neki dečak koji je terao tu mašinu, utrčao u garažu, jurio nekog i natrčao na gore, na neku... Spusten na spusten plafon, dečaci kad su radili gips, malo su više spustili plafon i čupa sve. A nemojte da brinete, niko se nije nasekirao, ćemo opet mi da platimo tu popravku. Tako da, eto, to je to od oko Sokolova, ostalo samo Sokolovo. Kad smo već kod komunalne policije, Vesića odmah vezujemo za komunalnu policiju. Evo, samo da vam pokažemo kako jedan visoki funkcioner govori na televiziji. Mislim, klasičan primjer kafanske priče i ako ste čovjek iz kafane, ovako treba se ponašati. Vidite ovo. Možete da zamislite, sećate šta su radili, pa smeta im se kolega Stefana Nemanja Vučić, pa da pravi posebnu prugu koja bi vozila, znači koja bi mogla metro, znači nisu imali ide da naprave iznad zemlje, tako je, da nije tako je, nisu mogli da naprave pa zato su neki arhitekte napustile inženjeri, pa to bre Đilasa nije interesno što škola, što deca u toj školi idu u poljski WC. Pa bio si gradonačelnik, majstore, 5 godina, pa što nisi radio školu? Pa što nije? Pa zato što on ima toalet! Pa zato što on ima toalet! Pa zato što on ima toalet! A oni nemaju. Šta njega briga? A oni nemaju. Šta njega briga? Njegova deca idu u školu koja ima toalet. Zato. Zato što ga baš briga. I za sam kraj, čisto da ne bude da ih nismo pomenuli, evo da se prisetimo naše opozicije i jednog od lidera. Evo. Sve najbolje, ljubi vas Čika, uživajte uz ovaj klip. Samo da čisto premostite da vidite za koga možete sve da glasate. Imate ove i ove. Prvu srebrnu medalju uručili smo predsjedniku Vlade Republike Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću, koja vas još jednom zahvaljujem i njemu i celoj vladi na onome što su radili u prethodnim godinama i poslednje godine i pomogli nam da na ovo svetsko prvenstvo odemo jači i da se vratimo. Ma neće bre, neće slađe bre, neće, veruj mi. Ma znam, neće jer tamo kad odneseš to i kad ti oni prebace to preko, to sve ovako naraste na tu stranu. Ja ti kažem, ja ne mogu to više da čistim. Ne mogu jer ja bacim to tamo, oni pokupe, vrate, sve ovako, uhvate sve preko zida se navata. I strašno i dole isto, ma ne strašno, neću da radim. Branko, sačekaj da ti izbacim nove lonice, znači prva ligica, pazi to mi je donio Zvonko, znaš kako su jaki, sad ću da ti donesem. Ajde, jedan te usta, čekam te 2 godine za pantalone. Ma jeve ga kurac, nemo što nije, znaš, nije to sad baš jednostavno. Nego problem je jebiga što je u peklo, ko pod plekom. Pa jedino,
problem ovde, razumeš? Ništa drugo, jebi ga, ja mogu da izdržim. Evo, kućo, to ti je to, razumeš? To ti je najnoviji Audi i nema tu greške, razumeš? Evo, viš, to ti je, evo, pola ovaj deo ovde, to ti je sve fabrički, vidiš, to nemaš na ovim starijim modelima, razumeš? To ti je tu i to ti označava ono, ma da, znam, kućo, znam. I jedino ovaj deo ovamo samo što treba se pešpranjcuje, razumeš, ali to ti je možda 120 euro. Gde si cane jebot? A šta radila možda domaćinska grafe? A? A i za sare šta radila možda domaćinska sare? 53, 53, gde je ovde 53 jebot, a mi samo 6. Sine, 50, je li ovo 53? Ne znam če, ali ovo mislim 23. Horoskop za 2007. godinu. Strelac. Voliš slobodu, umeš da budeš ljut, pa ispališ po koju strelu u srce. Delovi tela strelaca su butine i kukovi, zato kućo pripazi malo, nema mnogo da trčiš. Vatren si znak, vladajuća planeta ti je Jupiter, znači udarilo na stvaranje i širenje, ali pripazi malo na iskrenu da ne proširiš samo obim kukova i struka. Na poslu kopaš ko da imaš plug na leđima, vredan si, nema šta, ali uzi popričaj malo sa psihijatrom, možda ti bude bolje. Drugari moji, evo je čuvena rubrika Lepe vesti i odmah na početku vesti sa Tajlanda. Ivan Karandžić, inače Srbenda, je spasao 12 dečaka iz pećine. Klinci su zajedno sa trenerom bili zarobljeni u pećini jer su bile velike poplave. Voda je ušla u pećinu, klinci su bili nekoliko nedelja u pećini. Ivan Karandžić, ronilac, Srbin, je jedan od ljudi koji učestvovao u timu sveta u spašavanju tih ljudi. Naravno, Ivan je odlikovan od tajlandskog kralja, kako beše, krst viteškog reda. Tako je, krst viteškog reda, znači to je jedno od najviših odlikovanja koje možete da dobijete na Tajlandu, tako da, ajde svi da sledimo Ivanov primjer. Ivan je pokazao ono istinsko srpsko u nama, to su muda i srce. Tako da, Ivane, svaka ti čast, hvala ti što nas predstavljaš u svetu i hvala što si dobar čovjek. Ljubi čika. I evo lepe vesti, dragi moji, i sporta. Trkači iz Sombora, Vrbasa i Kule će 30. avgusta napraviti, odnosno održati maraton od 100 km iz Sombora do Novog Sada. Naši trkači, kraljevi, legende, carevi koji će trčati 100 km, trčat će za Malu Lanu. Mala Lana je teško bolesna i za njenu operaciju potrebno je mnogo novca. Da bi Lana prohodala, molim vas, učestvujte u ovoj humanitarnoj akciji i pošaljite 195 na 3030. Još jednom svaka čast svim ljudima koji su učesnici te manifestacije humanitarne i koji će odraditi taj neverovatan posao od 100 km trčanja. Oni će u suštini prodavati svoje kilometre. Tako je to napisano. Tako da svaka čast ljudi, još jednom, ovo koliko je lepa vest, toliko nije lepa vest iz razloga jer ljudi daju sebe i bore se, mislim, to je lepo i to treba da se radi, ali država je ta koja treba zapravo da pokrene takvu vrstu akcije, odnosno da pomogne svoj deci koja je pomoć potrebna i koja je potrebna novac za operaciju. Ali nema veze, mi smo jači kao narod i od države, tako da svaka čast ljudi, još jednom, 30. augusta trkanje kreće iz Sombora za Novi Sad, 100 km, bravo ljudi, 195 na 3030, ljubi čika da Lana prohoda. Drina, to ti je granica, Drina, Ljubovija, Bijele vode, Manastir Svete Trojice. Eto, mi vam predlažemo da odete u Manastir Svete Trojice kod Ljubovije, prelepo mesto, tamo je naš monah, brat Simke, Simeon, divan čovek, takođe, otac Serafin, stara rock'n'roll glava koja svira gitaru i pored manastira živi baba Anka. Znači, ljudi, ceo fazon, mnogo dobra priča, mir, tišina, tu vam je Drina odmah, planinica, svež vazduh, idite malo da primite neki blagoslov, da odmorite, da uživate u ovom teškom vremenu. Predlažemo vam da krenete tamo što pre. Verujte mi, će vam biti mnogo lepo jer su i mnogo divni ljudi inače u toj okolini. Tako da, eto, to je naš predlog. Ljubovija, Bijele vode, Manastir Svete Trojice i da upoznate ove divne ljude koji tamo žive. Tako da uživajte. Ljubi vas, čiko! Jelekoj!
Hello everyone, today we found something unbelievable here in wine. Please watch this. Hello everyone, today I found something unbelievable here in wine. Look at these sharks, unbelievable sharks, they've been singing. Look at these, they've been singing. Now listen to this. Pom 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 pom. Unbelievable. Opa! Vidi, ej, za kraj, ljudi, hvala vam puno što ste gledali, što učestvujete koliko toliko. Prve dve epizode su imale oko 25-6 hiljada, tako nešto. Ove već kasnije guraju do 7 hiljada, što u prevodu znači da zboli kurac za ovu emisiju, a nema veze. Na ne, nema veze, vidi. Mi ne odustajemo, idemo, pokušavamo da vam pokažemo neke lepa mjesta u državi, da vam malo ispričamo o tome kakva je situacija u državi, vi verovatno to i znate, ali nema veze, i da vas naučimo neke lepe stvari. Ako vam se sviđa naš rad, a potrudit ćemo se kao i svaki put što kažem da budemo sve bolji i bolji, ali vidite od prve do ove, vidi se napredak. Potrudit ćemo se da budemo još bolji. Molim vas, udarite subscribe, like i zvonce, napišite u komentaru šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa, neka dobra mjesta. Šaljite nam sugestije na mail hans.luka@gmail.com. Vidimo se sljedeće subote, možda i nedelje. Ljubav čika, bre! 1, 2, 3, Chiquina Sharenica, ram pam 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 pam, Chiquina Sharenica, ram ram ram, pam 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 pam.